Sanitarijum. Sveto Mladenović. Ovde ne leče. Ovde te ogule do kostiju i nazovu higijenom. Smrdina, varikinu, znoj i strah na dom zdravlja ponedeljkom i rakiju utorkom, da se ponedeljak zaboravi. Sestra puši ispred ulaza, gledate kao kvar u sistemu, kaže: sedi tu. Kao da govori kanti, ne čoveku. Ime ti oduzmu odmah, brže nego ličnu kartu, broj ti stoji bolje. Ne pita, ne pamti, ne pravi problem. Doktori govore tiho, kao dileri. Diluju normalnost na recepte. Ako se buniš, doza ide gore. Ako ćutiš, čestitamo, stabilan si. Ruke ti vežu da ne bi slučajno zapamtio kako se udara sto kad lažu. Ovde istina nije simptom. Ovde je dijagnoza. Najluđi su oni što idu kući posle smene. Mi ostajemo da vežbamo kako se ne osjeća. Tablete krče u grlu kao šljunak. Ako povratiš, još si čovek. Ako progutaš sve, spreman si za brak, kredit i tišinu do smrti. Ja nisam lud. Ja sam samo previše video, previše voleo, previše pitao u zemlji gde je ćutanje nacionalna disciplina. Zato sam ovde, ošišan kao regrut, slomljen kao radnik, smiren kao leš, izlečen od snova, od bunta, od slobode.